srce. Kako baš izgleda? Pa lepo. A dobro, ima tu nekih, da, stvari, ko zna. Da. One ne vole da furaju s jugom, a ti voliš da ih deliš sa drugom. Ovo je sve kala i rabota što nam. Ima dasaka onih, široke daske. Samo zakucamo oko, dignemo gore. To je 2 sata posle. To? Pa kao svetski bi mogla, ali mislim da sam zakasnila da se probijem kao svetski. Ti da se Da, probijaš. ti nemaš šta da se probijaš. Ti u bilo koju agenciju preko da odeš, da se pojaviš, ti si odmah imaš... Ti sada uradiš slike. Sigurno, samo bi morala bude malo bršavija jer oni traže... Da, mora da se... Mora da... Iako ja više volim ovako. Ne bi smela posle farme nikako da idemo. Posle farme, bojim se da ću da otkažem i nastupe. Da splasnemo. Gore do krova. Za tor? Da, za tor. Ma to nam je 2 sata posle. Široka daska, što šira daska, a ima dasaka dosta. Samo testera, pap, zakucamo i gotovo. Znači da ide do plafona? Ceo, sve u krug. Ceo to. Sve jasno mi je, ona jedna, druga strana, 2 strane. Da. I to. Znači sad, oduševio se sa torom. Samo je, kaže, ovo kratko. Ja kažem, mi smo išli po onim, kako je bilo. Kaže, mora gore. Digne obrt. To, ljuljaška. I one kapije ovde, ono malo ćemo dole, doneće one šarke. A šta ti rekao za ovo kapiju? Jel ti rekao za traktor? Ima tamo 2. Pokretna neka. Ima tamo 2. Pusti večeras. Nema, vrate, ali večeras mi je ono... Pa to. Šta je Andrija Marković u Aki? Era. Andrija Era Marković. I Andrija Aki Ojdanić. Aki će biti veliko ime. Ja sam mu to prognozirao, znaš još od kad sam ga upoznao. Znaš kad smo ga vodili na taj splav, brate, da peva. Ja i drugar ga odveli. I kako se zove, dali mu mikrofon, sve ovo ono. Željko Šašić bio ono, na Kapulku. Nisam na tom bio nikad. Ma rekao, Borazerima pevaš. Kako je digo ljude na noge. I ga pustili, par pesama peva, razumiješ. Grle ga tamo. Ja ga upoznao na nekoj promociji nešto. I odmah to večer se zgotivili, razmenili brojeve. I rekao, aj ti sa nama. Tako su se dvoje smuvali. Tako se... I ti smo se upoznali cice Malca. Lobača. I ti smo se smuvali... Jao, sad mi si... Kaže, aj ti smo se smuvali. Znaš da... Gde je Bleja, što? A dole, bre, na onom... Kako zove to? Kako zoveš to? Kako spava, brate, gore ispred studija. Rekao puno piće. Molim te, objasnimo, brate, čuti kad ne zna. Brate, što mi smeta? Reci joj. Rekao sam mi 300 puta, brate. Sandra, sve ovako mi se penje. A ne da ti džavo mira. Ne možeš da izdrži. Ja sam u problemu, gadno. Izvinjam se. Ima neko nešto za grlo? Mogu da te šutnem sad odavde levo, molim. Nemamo. Za grlo? Imaš bratu kopču. Dobro, mislim lek. Ovi su pojeli sve septolete koji su bili... Pa znam, kao svakog je bolilo grlo prva 3 dana. Ne, imam ja Coldrex. Imam i ja. Reklamirajte još, slobodno. To sam popio, nešto bi da... Sisam. Pita Eru. Onda si se kod mene obratio da pogledaš. Pitate tvoje ime i nešto kaže bi da sisla, sad nemam pojma. Za Eru, ono što je sisa, ono za tele. Siso je. Kaže za grlo nešto bi da sisa, ja kažem pita Eru, možda on ima nešto. Teleću cucu, ko ja sinoć.
Uze čovek ladno. Kako si dočarao? Pa ja sam puko. Znaš ti da sam ja... On je ozdravio, pazi. On je bio bolestan. Ja sam mrtav bio. Ja vas gledam i ja Pa spavam. vidjela sam, na faci ti se vidjela. I pogledam, on uzima i dučka ono i ja izneverovam. Kako si stvarno ne mogu ja njega? Ono da me da posiš. Ne bi verovala. Sine, bilo je do trajnika. Kako je bar puta. Telići danas slabo jedu. Kaže, zato Telići danas slabo jedu. Ne mogu da reći. Sad neću Telići, ono ne mogu. Osjetili eru. Osjetili eru. Ko je dudlo našu sisu? Kaže, Ljubo, ne si nam ovo sisu dobila. Ja kažem, nije majke mi moja era dudlo. Zoko! Kaže, Ljubo, menjamo te sisati ne valja. Ništa drugo, samo onako. Aj. Kolika ti majka kontrolu napišete kad legne preko te. Nema sad, od sad sakrivam primog za rad. Era siso je. Udavila svoje Čekaj, mogla bi ja da... Šta smo se naroda smija? Siso, lažljiva. Siso lažljiva. A što vi nećete tamo na župu? Ja ću za 10 minuta verovatno budu na trenu. Znači, puno, proveriš. A? Živa istina. Puno. Ti vidi. Pune trpeze kad ti kažem. Daj da bude rakije, piva. Vidio Daj da sam sve pijemo. puno trpeze. Kako si? Sad sam bio unutra. Jesi ušao? Jebe mi sve. Što? Ne vratiš. A da vidim. Jeste rekli nazad? No, nikoga nisam vidio, nije me niko nije vidio. Čopi, moj ne da, brate... Što si mi ga sluti poslala, da bi meni dušu... Na svakoj nema, brate, cirkamo. Jel ja popijem raču, brate, litar je ništa. I doću poslije pivom da se želim. Razumeš? Znojim se... Si počeo neki tonalitet, brate, čudo. Taj mali crni vrat... Dobro, on pjeva. Što je On pjeva dobro. On, nije muzika. Diše. Čuti. Zatvori dule. Nemoj da napraviš... Jes. Čuje se. Ja tu... Muzika, jes. Čuti. Nemoj, dule. Možemo, ajde. Poče, ajde, ulazi. Kad krene Da vidi selo kako on ide prvi, kako on... Pusti me ja prvi. Ajde. Počeo da pjeva. Ili žena. Nemoj praviti problem, majke. Možemo, ajde.
pomešano vidiš nikad ljubav, ne mešamo to. Šta budete vi želeli, sve ćemo da pevamo. Samo da vozim, Samo da si ti, nije važno što peva. Ajmo nešto, Miško, živo. Marakanu. Ajde nešto baš živo. Što nemamo roštilj kako pre? Što nemamo roštilj? Marakana te paja mango,